A šta si mi rekao stari, ako mi krećemo iz Splita, šta je najbliže u Splitu? Gdje ću mi nas dovoditi, real? Brač. Brač. Brač ti najbliže. Gdje ti ide ti Brač, pa onda ti ide ovaj... Brač, sve mi je najbliže. A ravno ti je Vis. Od Splita. Prema Italiji. Ne, pojma ne, pitam to ovako više. Meč, o, sve klopta, bravo, bravo. Srećice, Milo. Pa da. Pa da, mača dekina. Kako ti meni se lepo igraš. Pa jeste, sreću. Kako si ti dobra, jel da? Pa se sama zaigraš, pa sve živo. Maka dekina, Milo. Nemanja, telefon. Kome to zvoni telefon, maka deke? Tek onda nastaje prava drama. Halo? Dobar dan. Ima, ima. Treći. E, hvala ti. E, dobro sam, dobro sam. Došla ova deca, Nemanja i Jelena, a ovih Vukovića još nema i eto tako malo, ništa posebno. A gdje si ti? Aha, aha, pa vidim zoveš na mobilni, pa zato. Treća se nota za radio Đoković svojim agresivnim paralelama, vidjeli ste kako je... Aha, aha, a gdje ideš? Super, super. Ajde, lepo se provedi i hvala ti, pa čujemo se. Kako gdje je? Maži, hvala ti. O srećo, moja mila. Ja tamo kažem, Nemanji, nije mi se Ljinka. Ko je srećo dekina? Ko je milo dekina? Ko? Ko je meni tako dobar? Ko Mišić moj? Je, ko je meni tako dobar? Srećice zlatna. Pa ajde mi malo pevaj, srećice. Ajde da čujem kako ti to pevaš, srećo. Znaš, da vidim kako ti to lepo pevaš, maki. Pa da. O, maco, dekina, mila. Jel da, ko mi to tako lepo peva? Ovo je Balti, to je na
O ljudi moji mili. Eto. Pa da. Neko mi lepo peva maka, Dekin. Pa da. Dete meni priča. Pa da, pa šta meni dete priča? Pa šta srećo moja? Kukuća. Koja maka dekina? Šta meni dete priča srećo moja mila? A maki? Šta meni dete priča? Ima lepi stvari, Laguri, ima za deče. Ima Dini, ona, ne, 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 ne
Oca, ti ću da snige. Koliko knjiga ću da čitaš? Koliko? Sve. Sve da počitaš. Gdje su djeca? Mogu teći, Zorane, me malo bila prpa za ovoga. Pajča. A što bi rekla Jelena Pajča? Tata, vidi koji broj je. Nego da... Ne presaviti kraliku. Ma njego već. A to su neki, a? Aj, blizu. A i toliko, mnogo je sočniji, ne, kraliku. Kraliku, sul i slan. Nije bi ga pa... Aj, bliže, pa kuće, šta ću više? Tuno je tu im, peške otiš. Šta kažete za Nemanjinu košulju? Košulja je super. Jel, ja to nisam videla. Pa nije nosio, ali... Samo nek radi opet stavno. Dobio je trošak da mi se radi. To je od kuma. A sećam se da sam videla. Opet 3-1. Šta ste imali gleda? Nisam, evo opet. Jel? A ja sam to čuo od tebe. Ja sam to čuo od tebe, vidjeno mi se. Evo ga. Smo prvi u gradniku. Tako on mene neki dan kaže moj tata, kaže moj tate, uzem nacrtan tatu. Nervu sine. Napast. Ti baš ti tu stika rođena? Nije. Nije mi čestito. Svore su se da vam mogu pokloniti već. A nije mi ni čestito. To treba da vam moj. Nisi pa, nakriš koji će stigla. Pazi se li čaše iza. Ovo je to. Evo će da sklonim, a ovo će da sklonim i onda... A onda nije opasno. Onda nema. Pizara. I ko se za ujutru ide, na primjer, dva jaja... Sad treba da se pokrećemo. Sad je Jelena druga. Ja, strašno. Moram malo da sam ja počeo kupiti. Jelena, si ste ljusa od te maravice. Ja mogu te... Ja fore što imam broj 52 i 38. Strašno. Ja nemam sad ništa između. Ja nemam ono da ništa obučemo. Ovaj... Ja ti kažem aparat, aparat. I sad moraš... Ali to je dobro, zato što... Oj, to je isto. U tom, znaš... Gde je ova slaljenica do jedna? Še, znači igraju taj brek. Jo, ovi sad da je vidi. Jelena, sve? Ne, kada je on to. Gde da?